Na sred dubokog plavog mora živele su 4 vesele ribice. Mija, Luka, Iva i Marko. Uvek su maštale o uzbudljivim avanturama, pronalazak potonulog piratskog broda ili Ajkulin greben, a omiljena im je bila izgubljeno blago. Jednog sunčanog dana otkrile su staru mapu u flaši na dnu okeana. Hej, šta je to tamo na dnu? Izgleda kao neka stara mapa u flaši. Pogledajte ovo, izgleda kao izgubljena mapa koja vodi do tajanstvenog bisera mora. Mapa je pokazivala put do tajanstvenog bisera, koji je navodno bio sakriven duboko ispod peščanog brega. Pa dobro, zašto se ne bismo upustili u avanturu? Iva, koja je bila najmudrija, analizirala je mapu i smislila je plan kako da pređu preko svih njenih prepreka. Prva prepreka bila je velika grupa meduza koje su plivale iznad koralnog grebena. Prvo, trebamo proći pored meduza koje čuvaju koralne grebene. Luka je imao sjajnu ideju. Predložio je da svi zajedno plivaju ispod meduza koristeći hladovinu korala kako bi se sakrili. Pravac ispod grebena. Kada su uspešno prošli pored meduza, došli su do struje koja ih je brzo nosila prema podvodnim pećinama. Tu je Mija, kao najbrža ribica, došla do izražaja. Njen brzi plivački stil omogućio je da se lako probiju kroz uske otvore pećina. Drugari, uhvatite se svi u kolonu za peraja i ja ću nas izvući odavde. Hajde Mija, možeš ti to, mi verujemo u tebe. Nakon pećina, ribice su naišle na morske zmije koje su se motale oko ogromnih morskih stena. Marko je predložio da se ribice spuste do dna i pažljivo se provuku između stena izbegavajući zmije. Njegova hrabrost i snalažljivost omogućili su im da prođu i kroz tu prepreku. Samo polako, drugari, nije tako strašno. Potrebno je da budemo tihi i zmije nas neće čuti. Moći ćemo lako i sigurno da prođemo ovu stenu. Ovo je bilo baš gusto, ali uspeli smo. Eno ga peščani breg. Konačno, ribice su došle do vrha peščanog brega označenog na mapi, ali breg je bio prekriven gustim algama i školjkama. Iva je ponovo preuzela kontrolu i predložila da se svi zajedno udruže kako bi očistili put do bisera. Ribice su marljivo radile zajedno, skidajući alge i pomerajući školjke dok nisu napravile dovoljno prostora i iskopale rupu u pesku. Kada su napokon očistili put, otkrili su tajanstvenu kutiju duboko u peščanoj rupi. Ribice su bile presrećne, ali ubrzo su primetile da u njoj postoji neka poruka. Zagonetka koju moraju rešiti kako bi došli do bisera. Pogledajte ovo, na papiru je napisana neka poruka. To je zagonetka. Zagonetka glasi: u dubinama plavog okeana, gde svetlost ne dopire, skriveno je blago, tajna koja se ne sme izgubiti. Pratite znake sunčeve svetlosti koji se lome, tamo ćete pronaći istinsku mudrost i izgubljeno blago. Znači li to da moramo pronaći mesto gde se svetlo lomi? Ribice su bile zbunjene, ali nisu odustajale. Shvatile su da moraju pronaći mesto gde se zraci sunca lome u dubinama okeana. Mija je primetila da se na određeno doba dana svetlost probija kroz otvore ispod stena. Odlučili su pričekati pravi trenutak i uputiti se prema tim otvorima. Kada je došao taj trenutak, ribice su plivale prema steni. U trenutku kada je svetlost prolazila kroz njene otvore, primetili su da na peščanom dnu se stvara slika koja je ličila na bisernu školjku. Shvatili su da je to znak da su na pravom putu. To je to! Ovde svetlo stvara sliku. To je signal, na pravom smo mestu. Nakon što su pažljivo pratili svetlosne odsjeje kroz otvore u steni, ribice su došle do posebnog dela. Unutra su pronašli u krugu svetlosti tajanstveni biser koji je sedeo na vrhu jedne stene. Svi su poskočili od sreće jer su uspeli da nađu dugo izgubljeno blago. Bravo, drugari, uspeli smo, našli smo izgubljeno blago. Ribice su shvatile da je biser simbolizirao njihovu povezanost, a zagonetka ih je vodila prema dubokom razumevanju o tome šta znači biti pravi prijatelj. Nisu samo pronašle fizičko blago, već i dublje blago koje će nositi u svojim srcima zauvek. Tako su 4 ribice naučile da su zajedno nesalomive i da prava vrednost leži u njihovom prijateljstvu.